Dobro jutro, dobrodošli u Kaži prst na B92. Moje ime je Suzana Trninić, moj gost ovoga jutra, ministar prosvete i nauke, Srđan Verbić. Dobro jutro. Dobrodošli u Kaži prst. Iz Petnice u vladu Srbije, da li znate u šta ste ušli? Pa dobro, ne bih ja baš rekao iz Petnice u vladu Srbije. Radio sam ja i neke druge stvari u prethodnih 10 godina, na primer završni ispit i sve stvari koje sam radio u Zavodu za vrednovanje, kvalitet obrazovanja i vaspitanja. I ta Petnica se potencira kao važna stvar u mojoj biografiji, ali niko ne pominje, recimo, da sam bio i na Beogradskom univerzitetu. To je takođe jedna važna stvar u biografiji i postoje tu i druge stvari. Tako da ne vidim ja to kao skok sad iz Petnice u vladu. Ne, to je samo jedna važna stvar, ali bit će prilike... Koliko vam iskustvo koje ste do sada imali, dakle, pominjete i Beogradski univerzitet, a kad sam rekla Petnica, nisam mislila da je neki veliki skok napravljen, naprotiv, mislim da je Petnica izuzetna preporuka. A koliko vam sve to pomaže da detektujete glavne probleme sa kojim ćete se sada suočavati i koje morate da rešavate dok ste na toj funkciji? Pa sigurno da pomaže dosta, jer ljudi iz sistema gledaju iznutra obrazovni sistem. Ja sam kao što pokušavate da otpočnete razgovor kroz Petnicu, gledao sistem s polja. I šta treba sistemu još, šta još treba da uradimo, kako van školskim aktivnostima da probudimo sve one koje bi trebalo da budu zainteresovane strane, i same učenike, roditelje, državu. Ta vizura s polja je izuzetno korisna. I ne samo da je korisna, nego tera na učenje samostalno. I to je nešto što mislim da je strašno važno za sve nas. Samostalno učenje. Nemamo rešenje. Ono što se u školi radi, ali to nije samo naša škola, ne govorimo o školi u Srbiji, već o školi u celom svetu. Mi radimo samo rešive probleme. Imamo rešive zadatke. Kad otvorite bilo koju zbirku zadataka, ono što su vam dali ima rešenje na kraju. I tako se dolazi. Međutim, ono što imamo u realnom životu su problemi za koje prvo ne znamo kako da ih formulišemo. Taj problem, ako formulišemo na pogrešan način, nikada ga nećemo početi da ga rešavamo. Drugo, ne znamo da li ima rešenje. Ne znamo šta nam sve treba da bismo rešili taj problem. U toj situaciji jedino samostalno učenje, znači jedan proaktivni pristup gde idemo prvo ka tome da što bolje formulišemo problem, da ga sagledamo sa svih strana, može da da smernice za dalje. A to radite kako? Od čega krećete? Prvo, treba pogledati kako izgleda obrazovni sistem drugde u svetu. Treba biti sasvim svestan toga da je obrazovanje u krizi na planeti, ne u Srbiji. Svi imaju problema sa obrazovanjem. Samo se različito manifestuju. Postoje neke zemlje koje su, recimo, izuzetno uspešne u ovim međunarodnim testiranjima znanja. Ostvaruju sjajne rezultate i svi im se dive kako su postigli takav rezultat, ali oni iznutra kukaju i stalno se žale na kreativnost svojih đaka. Znači, uradili su sve što treba da bi imali dobar rezultat na testu, ali kad dođu do nivoa kreativnosti, ništa. Nama je zadatak da sve to poguramo. Ne samo rezultati na testu. I kada pogledamo druge sisteme, možemo da vidimo probleme koji su možda ispred nas.
rešenja ne možemo da koristimo ne lako, nego u većini slučajeva ne možemo uopšte da ih implementiramo. Rešenje iz drugih zemalja se ne kopiraju, kada je prosveta u pitanju, ne mogu da se kopiraju. Mi prosto moramo da napravimo ovde okruženje u kome se prepoznaje problem. Pa se onda složimo oko toga, imamo saglasnost. Tačno, to je problem našeg obrazovnog sistema. E kad znamo šta je problem, onda možemo da idemo korak dalje pa da tražimo potencijalno rešenje. Ja mislim da smo mi sada u fazi identifikovanja problema. Da kažemo tačno, to i to i to. I sad, možda ljudi u mom timu prepoznaju te probleme, ali to nije dovoljno da bismo počeli sad, sutra ili preko sutra da ih rešavamo. Prosto moramo svi da budemo saglasni. Tačno, to je problem. Rekli ste u jednom razgovoru, pažljivo slušam, ne pravim se pametan. Koga slušate? Dakle, i ko su ljudi sa kojim ćete detektovati probleme, na koje ćete se usmeravati kad u budući? Resor koji se zove prosveta, nauka, tehnološki razvoj je izuzetno širok. I ja mislim da ne postoji čovek na planeti koji bi mogao da kaže ja sve ovo razumem, kako funkcioniše i znam šta treba da se radi. Neke stvari možda i znam. Mi možda intimno verujem da znam bolje od drugih. Ali ukoliko to ne naiđe na potvrdu i nekih drugih glava za koje smatram da su mudrije od moje, neću ništa raditi na tom pitanju. Ako nemam empirijske podatke, ako ne postoje nikakvo istraživanje koje pokazuje ovo ne valja ili ovo je bila odlična ideja, samo treba još nešto da uradim. Koliko ne postoje takve podaci, opet nećemo donositi odluku jer mislim da je dosta bilo promjena u obrazovnom sistemu. Danas radimo ovako, pa onda sutra promenimo, pa isključujemo neke elemente, pa se vraćamo na naziv. To se radilo na osnovu nekog utiska. Tako je. Tako je. Svi mi imamo utisak, ali nije to dovoljno. Prosveta je izuzetno složen sistem. I ja prosto ne znam za složeniji, jer naš život je zapravo učenje. I sve to smatram delom obrazovnog procesa. A kakva je naša prosveta? Degradirana, zapuštena? Jeste. Degradirana jeste, zapuštena. Dostojanstvo koje su nekada imali, odnosno status u društvu koji su imali nekada prosvetni radnici je prosto urušen. I nisu prosvetni radnici glavni krivci za to. Mislim, prosto obrazovanje je uvek slika društva. I ono što su potrebe društva, na to odgovara obrazovanje. Ono što je, ako društvo ima nešto da ponudi više, opet će reagovati obrazovanje. Je li ima ovo društvo da ponudi više? Ima. Ima ovo društvo da ponudi više i mislim da je ključna stvar koju treba da ponudi, to odmah, to je da vidimo šta je čija odgovornost u obrazovnom sistemu. Naravno da je odgovornost nastavnika ogromna. Ali šta je sa odgovornošću đaka? Ne mogu da đaci idu u školu i da očekuju da će neko sad da im ulije znanje. Ne. Oni moraju da naprave svoju listu prioriteta. Ja želim to da saznam. Ja želim da se time bavim. Ja imam plan za budućnost, šta hoću da radim za 10 ili 15 godina. Ja tražim od nastavnika ono što mi je potrebno. Znači, moraju da nauče učenici da postavljaju pitanja, ne da budu pasivni. Kada budemo imali školu u kojoj učenici aktivno postavljaju pitanja i to smislena, ne ona pitanja na koje može i Google da im odgovori. Za to postoji Google, jel? Ali nastavnik je tu da bude kritičan prema
tim informacijama, da da savet, da im da podršku. Takvi nam učenici trebaju. Roditelji takođe. Roditelji, i oni imaju svoje obaveze u obrazovnom sistemu, i to velike. Zamislite, recimo sad, situaciju. Vi kao roditelj ste poslodavac. Da li biste zaposlili svoje dete? O tome treba da razmišljamo, o tim kompetencijama koje svi mi ostvarujemo kroz učenje u školi i van škole. Znači, to je samostalnost, to je kritičnost prema informacijama, komunikativnost, sposobnost da efektno komuniciramo, da napišemo tekst, da postavimo pravo pitanje, da smo proaktivni, kada nema rešenja i kada nema nikoga da pitamo, opet nađemo način da dođemo do toga. To su sve kompetencije koje se razvijaju kako u školi, tako i kod kuće. Mislim da je strašno važno da razmišljamo upravo o tome. Kada pogledamo svoje dete koje se vratilo iz škole, ne treba da razmišljamo samo o toj oceni koju dobije. Jer ocena će mu samo pomoći da upiše neku školu, ali šta posle? Prosto mora da ima razvijen stav prema učenju. Da shvata da je učenje uslov bez koga se ne može i da će morati ceo svoj radni vek da uči. Dakle, ja sad vas kad slušam, onda mi se čini kao da ne počinjete od nule. Kao da ako je nula negde ovde, vi krećete odavde. Jer ovde je uspostavljen jedan sistem u kome učitelj radi sa učenikom pod nekim velikim strahom od toga šta će da kaže roditelj, da se ocena dobija na osnovu očekivanja roditelja, da nastavnik očekuje da roditelji rade s decom, roditelji decu prepuštaju tutorima jer pretpostavljaju da to očekuje učitelj. Dakle, jedan lanac koji je uzeo maha i čini se da tome nema nikakvog kraja. Dakle, odatle počinjete. Šta ćete prvo da uradite? Sve što kažete je tačno, ali krećete s čim? Dakle, vi sad preuzimate i, dakle, mala matura se održava ove godine pod uslovima koji su postavili. Pretpostavljam da se ništa ne menja jer je jako malo vremena. Dakle, ako kroz taj primer, možemo kroz taj primer male mature da odgovorimo i na ovo pitanje? Pa može, zašto da ne? Mala matura je prosto još jedna slika društva u kome živimo i znamo i šta se prošle godine dešavalo sa završnim ispitom. Odgovornost je na svima. I na onima koji i na medijima, i na roditeljima koji su kupovali testove, i na učenicima koji su pokušali da prevare sistem. Takve stvari se dešavaju i na drugim mestima, možda u manjem obimu, ali recimo prošle godine je u Holandiji bilo provale test. Učenici u toj školi su, pred njih je stavljen izbor, da li će da priznaju da su to uradili, ili će morati da promene školu. Da, ali ovde se decom niko nije bavio. Ovde su se svi bavili ženom koja je iznela testove iz štamparije. Njena odgovornost je tu vrlo jasna. Ona to nije smela da uradi. Ali postoji i odgovornost mnogih drugih. Cela priča sa malom maturom je prosto prenaduvana u ovom trenutku. Taj završni ispit nije test toliko visokog rizika. Mi u našim školama imamo sasvim dovoljno mesta za srednjim školama za sve učenike iz osnovne škole. Zapravo ima više nego što ima učenika.
učenici se uglavnom upisuju na ona mesta koje su mi bili prvi izbor. Dve trećine učenika, ono što su želeli, to su i upisali. Nije ih u tome omeo završni ispit. Mislim da je tu mnogo veći problem, završni ispit mnogo veći problem za roditelje nego što je to za učenike. Ali on jeste problem. I on ovoga puta je problem i zbog jedne stvari koja nije ukinuta. To je taj neki treći test. I onda se postavilo pitanje zašto i treći test. I onda se došlo do zaključka da to radimo zato što smo tu obavezu preuzeli jer je taj projekat pre 10 ili više godina plaćen i da on mora da se sprovede zato što je neko za to uzeo novac. I onda roditelji pitaju je li to nama potrebno ili mi to radimo zato što to sad mora da se radi pa se deca koriste kao neka vrsta zamorčića. Nikako ne bih rekao da se koriste kao vrsta zamorčića i da sam ja roditelj neko ko treba da polaže završni ispit, iskreno rečeno, bilo bi mi drago što postoji i ta eksterna provera znanja. Nisu sve škole iste, nisu svi nastavnici isti, nemaju svi iste kriterijume. Vi možete da imate, da idete u jaku školu sa krutim, sa visokim standardima i jakim kriterijumom i da zbog neke četvorke ili izgubite mnogo poena i da ne možete da upišete školu koju želite. A znate da ste radili vredno i da znate više od većine onih koji pretenduju na istu tu školu. To ćete pokazati na testu. Zapravo, vrlo je mala grupa onih kojima postojanje tog testa ne odgovara. Da li vi ovdje imate veliki broj Vukovaca i ispod prosječne rezultate na PISA testiranju? To samo znači da način ocjenjivanja nije dobar. Menjat ćemo način ocjenjivanja, prosto postoje mehanizmi kako se to radi, ništa preko noći, prosto treba ići na to da ocene budu realnije. Mm-hmm. Ali hoću da završimo ovo malo pre kome zapravo ne odgovara postojanje završnog ispita. Onaj koji je išao u jaku školu i ima dobre ocene, taj će imati dobar rezultat i na testu sigurno. Odgovara mu, samo će povećati razliku, bodovnu razliku u odnosu na ostalo. Znači, njemu takva škola treba. On je koji je išao u školu sa jakim kriterijumom i imao nešto niže ocene, on će moći da pokaže koliko zna na završnom ispitu. Međutim, onaj koji je išao u slabu školu, ne zna mnogo, a ima sve petice, on zaista treba da se plaši završnog ispita. Ali u redu je. Ako je već takva situacija, poklonjene su ocene, sad ne znamo šta će biti na završnom ispitu. Ok, neka pokaže taj završni ispit da te ocene nisu, nemaju tu težinu i neka taj neko bude 20 mesta niže na rang listi za upis u školu. Pošteno je. Dakle, pod ovim uslovima ostaje ovaj završni ispit, neće se ukidati ni u budući. Neće se ukidati završni ispit, jer završni ispit ima više funkcija i on nam je prosto neophodan za razvoj obrazovnog sistema. Možda bi trebalo menjati nešto na tom planu te primarne uloge završnog ispita, koja je u ovoj situaciji selekciona funkcija gde služi skoro isključivo za to da bi se napravile rang liste i da bi upisali željenu školu. Međutim, nama treba još mnogo više od toga. Nama su potrebni podaci o tome šta učenici znaju. Ne koliko znaju. Koliko znaju, to se prilično poklapa i sa ocenama i zapravo nije teško utvrditi koliko neko zna i pozicionirati ga
na rang listi. Mnogo je teže utvrditi šta to učenici znaju i šta ne znaju. Tu nam ne može pomoći test od 20 pitanja, kakav je sad, recimo, ovaj na završnom ispitu. Iz 20 pitanja mi vrlo malo možemo da vidimo šta učenici ne znaju. A to je informacija koja nam je neophodna da bismo mogli da pravimo promjene i da napredimo obrazovni sistem. Bližimo se kraju emisije. Postoje dve važne stvari koje moram da vas pitam. Jedna se odnosi na taj najavljeni štrajk i dakle nema ministar prosvete koji se sa takvim pitanjima nije suočavao. Dakle, da li ste taj problem rešili? Sindikati su najavili štrajk upozorenja ukoliko do danas ne budete sa njima razgovarali, vi i Ministarstvo financija. Jeste li razgovarali? Ne, nismo razgovarali. Predviđeno je agendom susret sa sindikatom, jednim od reprezentativnih sindikata u petak. Najavljen je susret i za ostale reprezentativne sindikate. Vrlo je važno da se vidimo što pre. I ja mislim da imamo mnogo toga o čemu treba da pričamo i naravno da su vrlo oštri zahtevi sindikata. To im je posao, jel? I nema dileme da će ti razgovori biti teški, naporni, sigurno teži nego učestvovanje u ovoj emisiji, ali to je nešto što moramo da uradimo, jer mi, sem ovih nastavnika, nemamo druge. To su ljudi koji guraju društvo napred, bez obzira na sve. Nastavnici su naša intelektualna elita. I to je tako u svakom društvu. I vrlo ćemo pažljivo saslušati šta imaju da kažu sindikati, a o detaljima ne bih sad kroz medije da najavljamo. I još jedno važno pitanje, to je taj problem tih takozvanih starih studenata. Da, to je mislim, u ovom trenutku tehničko pitanje i to je predlogom zakona. Izašli smo u susret zahtevima studentskih organizacija. Šta mi mislili o tome i da li može nekako drugačije da se reši, to je pitanje za kasnije, ali u ovom trenutku zakon koji još uvek može da se menja, ali izašli smo u susret. Povukli ste zakon iz procedure zakona o udžbenicima? Da. Taj zakon je naišao na dosta kritika i kroz javnu raspravu i Nacionalni prosvetni savet je imao ceo niz zamerki. Udžbenici su, priznaćete, prosto u dobroj meri stvar prošlosti. Udžbenici koji su bili jedina knjiga u kući, u mnogim kućama pre 20 godina, to je bila jedina knjiga na policama i odatle su učili ne samo učenici, nego i njihovi roditelji. Takva knjiga nam više nije potrebna. To je bilo u vreme oskudnih informacija, gde je neko imao monopol na informacije. I onaj ko piše knjigu ili nastavnik u školi, danas nemamo oskudnost informacije. Informacije su svugde. Danas treba da pričamo o nekim drugim stvarima, kako da proverimo da li su te informacije relevantne i pouzdane. Treba da pričamo o tome kako ćemo imati elektronske udžbenike ili otvorene udžbenike koji mogu da se menjaju i prilagođavaju svakoj učionici. U ovoj zemlji u školama ne postoje ni toaleti. Tako je, ali internet imamo skoro svugde, jel da? Internet je nekako jeftiniji od toaleta. Zašto ga onda ne bismo koristili? Hvala vam, gospodine Verbiću, što ste bili moj gost. Hvala vam što ste pratili Kaži prst. Doviđenja.